I onda ćemo da uspemo. Hvala na pažnji i goodbye. Milane, ti si Milane. E, znaš kada ćemo uspeti, Dule? Uspećemo 31. maja. Ta ćemo uspeti. Mogu ja. Dođe kraj. Meni je 27. maja rođendan i zamolila bi armiju da ne šalje tort. Eto, možete da mi pošaljete samo za mene neki šampanjac, čisto da nazdravim sa vama ovako preko kamere. I sa Sarom, i sa Vojketom, i... Juče je bio nadežni rođendan. Juče je bio nadežni rođendan. Tako da to je to. Šampanje. E, gospodo, danas je nadežni rođendan, ovaj drugi rođendan. E, može belo vino, ne mora šampanje. Ovo, ovo, ovo. Kako je ovo? Znači, pošaljite vino za moj rođendan, bez ikakvih kolača. I može, naravno, poželjni su. Ajde, kurvetino, sedi tu, alo, ovo, sedi tu. Poželjni su pokloni, naravno. Alo! Ja samo sam zaboravio da kažem da juče kad je bila priča na radiju i to, zaboravio sam da posebno pozdravim Teodoru iz grupe Luna i da kažem da bi mnogo voleo da uđe ovde da bude sa nama. Neće ući. Ja da kažem da je juče meni... Ja da kažem da je juče meni bio jedan jako, jako bitan datum, tako da... Evo, Olimpo! Milane, ima već! Dobro, Milane! Evo ovako, čim je stigao taj zadatak, odmah je bio haos. Odmah su svi odredili da to pišu dve osobe, ajde sad režija i kamera, to se odmah smo prihvatili, manje više, a Sloba je 20 puta rekao da hoće, 20 puta da neće da piše. Samo da se zna. Ja sam uz pomoć Mikija napravio ideju, stvorili smo ideju koja se svima svidela i scenaristi i stvarno je dobra priča. I naredna dva dana smo se prepirali i čutali smo, nismo napadali Slobu do duše jer je bio takvog psihičkog stanja, lošeg da... Da li će pisati, da li neće, ja sam bio odustao na kraju. Međutim, onda je u jednom momentu prihvatio da ne bi pali zadatak. I napisao je scenariju, odličan scenariju, što se mene tiče, stvarno dobar. I sve je ispraćeno onako kako smo se dogovorili. Posle toga, šta se dešavalo? Što je, zbog čega to nije bilo volje? Ja mislim da je najprvobitnije to što je bilo ružno vreme, a po scenariju je predviđeno bilo lepo vreme. Pokušali smo, mogli smo je to da je scenarista bio malo raspoloženi, da se to promeni. Ali unutra nije snimljeno. Unutra nije snimljeno i bez tog lepog vremena i tih efekata. Ja sam rekla, ajmo pored bazena, ja bi snimala kao parodiju. To smo snimali, mi smo zaskočili prvi scenu. Ali mislim da... Upravo. Da kolektivno nije bilo volje, jer smo imali svega. Svega i viška. A pre toga nije bilo ničega. Znači, nemoj sugoditi nikom. Svi, ne samo jedna osoba. I tako će biti do kraja. Nikad se nećemo moći ugoditi i to je to. Jedno, alo, kurvo, vidjet ćemo da ćeš još jedno progovoriti. Bez torte, bez kolača. Čuješ li prostitutko? Vidjet ćemo da ćeš još jedno progovoriti. Samo pokloni i vidjet. Vidjet ćemo da ćeš još jedno progovoriti za stolom. Pa moram da kažem. Vidjet ćemo da ćeš morati i dalje. Znači, jedno progovoriš, tu ću da stojim i pričat ću sve vreme. Pa pričaj, ne smeta mi. Nikad te nisam prekinuo. Pa ne smeta tebi. Pa ubacuješ se, vređaš mi, govoriš mi kurvo. Pa to ti govoriš šta jesi, res ti meni novinaru i to je to. Pa moram i ja tebi da kažem da si čmar, raspukli kao što jesi. Tako je, eto vidiš, to je sve. Šta je problem? Narod će to uporediti šta je šta. Ko je čmara, ko je prostitutka. Pa narod, narod će uporediti ko kome šta prvi. Ko kome šta prvi govor, znači ti si taj koji prvi mene vređa. Ti si prostitutka i ušla si ovde kao prostitutka, ja sam ušla kao novinar. Ti mene prvi vređaš, ja sam ušla ovde kao pevačica i pevam na žurkama. Gde piše? A to što ti želiš od mene u novinama, pomoć. Šta piše na televiziji? Šta me briga šta piše? Ušla maca diskrecija. Šta me briga šta piše? Sama reš ti kaže ko si šta. Ja znam šta jesam, to si ti napisao. Te novine što pišu, to si ti pisao pre ulaska. Dajem, što da je nedavno, znači ona je dobila, znači čim je došla ovde, što bi ja nju nešto. Jer su oni dupljaci kao i ti, i čmarage, i pederi, kao i ti. Krivica nije Kina, nikako, jer ona se stvarno potrudila da maksimalno... Ostavljam LGBT, i oni koji su ovaj... Ako ste zlobni kao on, jebat ću ti ja mater, vidjet ćeš. Takve ljude ne volim, iskreno, i to je to. Ali podržavam, ako ste dobri ljudi, ako ste LGBT. Vidjet ćemo da ćeš progovoriti više, kad ja kažem. Pa ja i ne progovoravam, ja progovoravam ono nikom ko treba. Vidjet ćemo da ćeš progovoriti, ja sam tebi svaku reč koji kažem. Ja progovoravam ono nikom ko treba. Vidjet ćemo da ćeš progovoriti. Kija nije kriva ništa i
Ona se trudila prva dva dana, htjela je da to bude sve i da nazdravimo Marka. Kako treba da se to završi, podizala je volju. Vidio sam da se trudila i Saška, iako je mislila da je dugačko, naučila je čak i onu drugu rečenicu. Šta čak? Pa naučila sam sve, ja sam već unapred znala. Da. Šta je? Mislim, zaista sam imala volju i želju. Ali... Problem je bio u kolektiva. Mislim da je problem svih nas bio što nismo imali volju. Što nekom je hladno, neko neće, pa nekom se sad spava. Neki su spremali hranu. Neko je bio umoran, pa posle sastanka je Kija rekla, ajde da snimamo, svi smo rekli, ajde da ospavamo sat vremena. Da, to je tačno. Onda stigne pismo. Pa onda tako da, tako išlo. Onda je emisija, pa sto đavola, tako da nema određen krivac. Kada? Kada? Ja sam prozvala, kada što ja nas ne krivac? Nemo me sad kijama. Ovo meni, ja sam, ne znam kad sam rekla, kao da je način...